Naučio sam, zvao sam Federera da mi pomogne. Kako se to čita? Osmakčić. Sad si super izgovorio. Dobro večer svima. Ma, nevažno. Meni čim je čić, meni je to nešto malo, ali dobro, ajde. Ovoga, viš Milane, kako je puno ljepše kad se malo uloge promijene, pa smijem ja malo komentirat. Pa ne moram ja uvijek ovoga dobivat kritike i svakake komentare. Ovoga, ja ću početi od Viki. Svi počinju od Viki. Pa eto, kao dama. Pa posle se požene, pa djeca ovo ono. Je. Ovoga, hoću reći za Viki, meni je Viki stvarno ljudina, carica. Ja sam uvijek imao mogućnost malo i da sa Stanijom prokomentiram nju. Ona je meni stvarno top. Mislim da je izuzetno iskrena, dobronamjerna, ne misli zlo, a to je meni barem kad dijelim ljude najvažnije. Jesi li iskren, jesi li dobronamjeran? Ovo ostalo je sve. Ovo, da li je gej, neko to te da li neko gej, da li nije neko gej, o tom, potom. E da, pa sad na to pitanje. Znači, meni je to najvažnije. Ovoga, da li ona dobra? I tu sam rekao da jest. Šta se tiče njeni stvari, kako ona ima stav, kako se ponaša, kako ima taj neki status i sve to, ja ću to ovako reći. Meni bi Viki sad vani, da se mi družimo, bila top i ja bi se s njom družio vratno onako vikendo bi se viđali, ona emotivno. Ne, pravim primjer kako bi se ja družio s njom. Ja nju ne bi totalno izolirao. Ja ne bi rekao, e, slušaj, mala, ti se baviš tim, ti mene ne zanimaš, ti si kao loša cura. Kako si dobro možda, ako nisi ništa? Šta kažeš? Kako si financijski? Ti financijski. Mene ne pitaš da bi se ja družio s tobom. Nije loše, ne mogu se žaliti, financijski. Ovoga, hoću da kažem... Čekajte, ljudi! Imam i ja nemačku papiru. Za drugari, nastavi. Ne mogu dalje. Svi ja nešto reći, ljudi. Ovoga, kak se zove? Znači, da sam ja sad u nekoj situaciji vani, da nije ovaj reality, ja bi se stvarno viđao s Viki, ona je meni draga, provodio bi vrijeme, što bi bilo bi... Ja nju uopće ne osuđujem to što radi. Da ja, na primjer, imam sutra čerku, vjerovatno toj čerci ne bi preporučio da radi takve stvari kao Viki. A čekaj, samo malo. Dužno poštovanje svima vama koji ste roditelji. Tako je. Ko je još svoje čerki rekao radi to? Pa zato rade kažem, što će, bre. Zato kažem, zato ne. Ali ne bi preporučio. Dobro. Ne bi joj preporučio, vjerojatno, hoću to da kažem. Znači, ne bi bio... Ne bi ja bio taj fan na tom OnlyFanu da imam čerku, hoću to da kažem. Znači, s te strane. Ali, ja opet bi se s njom družio, opet bi provodio vrijeme zato što je stvarno top. Kažem, možda, ja barem tako govorim, zato što je ona toliko iskrena, meni su takve osobe, ili sad, na primjer, ona kao žena, ja sam ubijeđen da je ona bolja majka sutra dan, možda i kad prestane s tim stvarima, ne znam ti nije, ja sam kapirao Sandru isto što je htjela da kaže, ja sam je dobro skapirao, sutra će možda imat... Čerka će narast, iće u školu, ljudi znaju te brzo prozivat. Pa imaš mobbing, pa imaš ovo, pa imaš ono, e, mama ti je najgora, ovakav, onakav. Znači, i to kapiram što je Sandra htjela da kaže, zato ja kažem, ali uprkos tome, ja smatram da će ona biti sutra bolja majka od 80% žena što uopće postoji, što glume. Majka. Pa ne, razumijete šta hoću da kažem, znači, i već je sada, ali pogotovo kad malo bude vodila i svoje dijete na malo neki drugi put i tako dalje. Znači, bolja je majka nego mnoge majke, iako se to možda ne misli. E, sada, ovoga, šta sam htio još nešto reći? Da, u vezi Viki sam još htio reći. Znači, ja bi se družio sve, a sada, pošto ona, na primjer, i nema prioritet da nađe muškarca ovoga svog života, pošto ona već ispunjena kao majka, ona je tu već neki status već ovoga dobila, znači, nju boli briga, ona se emotivno ne veže, ali ja kažem, za muškarca koji se možda želi baš vezati za nju, je to možda malo kritično što radi. Pa zato što nije naišao pravi sve klošare, razumeš, što bi za jednu noć. Pa zato kažem, ovako, na primjer, kao ja, da sam vani i da se mi družimo i da se malo susrećemo i malo ovako i malo onako, za to je Viki stvarno super, zato što je drugarčina, zato što je brat. A možda bi se i zaljubio, kako znaš? A možda se neko i zaljubi, pa kaže, jebi ga, nema veze, oprostit ćemo, ima i takih ljudi koji pređu preko toga. A slušaj ovo, zami sad dođe Viki u Švicu, slušaj sad ovo. E, reci Milan. I tamo počne da radi kod nekog švajcarca u lokalu, u nekoj pizzeriji,
Ko zna za Vikin prošlost, to što ona ispričala, mi ne znamo to. Meni dete rođeno u Nemačkoj, mi imamo papire. Znači, svako će gledati fizički kakav je ona radi, kakav je čovek. Možda su da mi razređem odem tamo. Kakav je prijatelj, kakav je kolega. O ne, niste vi u moje glavi, vi ne znate moje planove. Pa jeste. Trebalo je u Nemačkoj da bude to što je ovde, a ovde da bude to što nije u Nemačkoj. Da, jeste. A to mnogi rade, to mnogi rade. Ali ja tamo nisam mogla da ostanem u tom periodu. Ali svako će dete poslati tamo. Pa nikad nije. Ali, da skratim malo priču, uglavnom meni je Viki stvarno top. Ja ne ulazim u to što ona radi, ja ću i dalje nju gotivit kao što sam i gotivio. Molim? Pa fizički da. Pa ovako fizički je top, nema tu šta. Pa ja sve lagano, Mićo, ja sve lagano. Šta? Ma sve lagano, Mićo, ne znam ja, sve lagano. Ovoga, znači, to je što se tiče Viki, da li bi imao šta dodati? Ja mislim da nemam više šta dodati kod Viki, gotivi mi je i dalje, uvijek će mi biti. E da, to sam htio reći, da. Čekaj, meso ne. Skoro bi zaboravio. Daj ljudi malo se stabilizujte. Šapući, ona voli da je šapući. Zašto ona meni još izuzetno simpatična, to sam skoro zaboravio reći, a nešto među važnijim. Viki je stvarno taka osoba koja će ti uvijek pomoć u kojoj god situaciji, doba vremena. Znači, njoj ništa nije teško. Ovdje, ne znam, meni isto kuvala 2-3 puta, napravit će ti, pomoće ti, ja nju cijenim u vezi toga, zato što je stvarno... Slušajte, ona se naradila dosta za 12 dana. Pa nemam koga da muvam, ili sam s nekim bila, ili nisu mi interesantni, onda šta bolje da čistim. Ona je kuvan čisti, ja tako vrijedno biće, ne znam kad sam zadnji put baš vidio ono, da mogu da živjeti, stvarno top. S te strane, e, to je što se tiče Vikija, eto, stvarno, sve sam rekao. E, što se tiče Janjuša, ovoga, pa meni Janjuš kao lik, ja bih rekao, Milane, slušaš ti mene? Slušam, zato što ga nazvao Vikija. Te najviše priča on svi. Ne, ovoga, hoću da kažem, što se tiče Janjuša, meni je Janjuš u ovoj kući najduhovitiji, znači, frajer je stvarno smiješan, to nema nigdje. Smatram kad... Karizmatičan, ja imam najbolje tijelo, znamo, ajde, idi dalje. Ne, hoću da kažem. On po glasovima naroda je najzgodniji. E, brale, ali, malo listovi su ti još slabiji. Tamo moraš, malo, maš pojačati. Dobar mi je mozak, to mi je najbitnije. Listovi, samo, brale, tamo pumpaš snagu. Hoću da kažem, ovoga što se tiče Janjuša, isto, to sam htio reći, smatram da je izuzetno duhovit, a da bi bio toliko duhovit, moraš da budeš inteligentan, da bi to iskombinirao. Znači, brate, i pametan si. E, to mu nije baš. Meni je jedino, eto, malo... Meni je odnos koji ja i on imamo sad momentalno stvarno super. Ja njega stvarno izuzetno poštujem. Smatram da je neko poštovanje isto i prema meni. Bilo je sada zadnja dva dana, malo sam ja ovoga zamjerio to što je on, eto, kao nešto malo sa Sanjom. Ja sam bio malo ljubomoran, moram priznat. Ovoga. Sklonio si se, ja sam, eto, kao malo bio i s Marijanom, pa malo ovo, pa malo ono. Ali uglavnom... Prkosite jedan drugom. Molim? Prkosite jedan drugom. Pa nije neki prkos, ali tako se kao ispostavilo. Ja sam i to jutro malo... Ja sam ovoga i to jutro, Milane, kak se zove, kad sam ono isto malo njega ogovarao, ja sam bio malo vođen svojim raspoloženjem, prema njemu malo sam bio kao ljutkas na njega, ali nije to ništa bilo strašno. Ovoga, kak se zove, što se njega tiče, znači on meni top lik, nek tako ostane, gotivim ga stvarno. Što se tiče nominacije, ja ću ipak da budem kao džentlmen, Viki ću sačuvat, Janjuš, ti znaš da će sve jednom ostaviti, da te to ništa ne tangira, tebe šaljem, to je to, hvala vam lijepo. Čuli ste Marka Sedmakčića, on je poslao 8, zini. 8? Ne volim taj broj da izgovaram, pa zato. A, dobro. Onda Makčić, reci, nema veze, ajde. Čuli ste Marka, sačuvao je, Viktoriju poslao, Janjuša, sad ćemo čuti, stani u maniju. Ajde, stani da čujemo i tebe. Pusti Pabla Picasso, uzmi. Pablito mi spava. Pričuvat će ga tata. Marko, pripazi na Pabla. Ej. Pa on zna da mu se tata zove Marko, pa sad. Pa Marko, da, ali ne ovaj Marko. Pa šta dete zna koji Marko? Evo ovako, dobroveče svima. Da čujemo stani u maniju. Da li je jutro, da li je ovaj... Sve je. Da. Ajde, ljudi, manite se flašica. Ostavljaj to, ajde skini to odmah, ajde. E, pa nemoj zbog toga da popiješ nedeljni sad. Izvoli, stani. Da krenem. Imala bi dosta da kažem i što se nje tiče, što se Janju što tiče, a ja ću da se potrudim oko poprilično da skratim.
Ja sam savršen spoj tradicionalnog, to je onako što je Mensur izneo mišljenje, a i modernog. Yes. Znači ono je tradicionalno što nosim od kuće, kako su me vaspitali, ono duboko nekako što ti usade. A ovo moderno je sve ovaj svet i javni svet i show business što je stvorio od mene i što sam ja sama želela. Tako da niti ću da morališem. Volela sam da se igram sa svim ovim što je u show biznisu zato što sam shvatila da ima mnogo lažnog morala pa sam se poigrala sa svim tim i uvek sam igrala tako na granici da ne pređem negde što ne želim također ni mnogim drugim devojkama da jednostavno ne upropaste sebi život. Što se same Viki tiče, ona je meni izuzetno simpatična. Ove, žao mi je što kad je već toliko direktna i iskrena što ne iznese još neke stvari onako do kraja. Ovako, tek ste už ljudi 12 dana, ne mogu da vas povatam. Ja imam super komunikaciju sa njom i sa Janjušem. E sad što se tiče Janjuša, još od prošle sezone, dobro, to je rekla sam da su oni, oj Maja, bili moja dva omiljena idiota, jedino sam gledala njihove ove frke i svađe. Mnogi su. Onda kad je bilo Stani Organic, on je tu ono pisao Stani Organic, dozivao, onda su moji fanovi, a šalji mu za rođendan. I mi smo stvarno donijeli tebi paket za rođendan, ali nisu uneli. I to su Maja i Janjuš taman tad raskinuli i onda sam ja nekako kroz taj paketić i onu čestitku htjela taman da njoj nešto da, da ja njih pomirim. Međutim, oni su se ubrzo i pomirili, ona lupala glavom od zid, rekao, dobro da nisu u stvari uneli taj paket, još bi ja bila kriva. To što je uzimala Stani Organic, te proizvode, Maja nije imala ni jednu fleku na glavi, na čelu, a toliko je zidova lupala. Pa uglavnom, jeste, svi koji to žele da budu mršavi, lepi, zgodni na profil Stani Organic na Instagramu. Da. Također, moja komunikacija sa Janjušem ovdje je super. Hvala što si mi donosio hranu u izolaciju. I prijatan je on tako. Mislim da me se malo zenta. Isto kao od Subotičke, misli da ću da ga nagazim zato što sam dobra sa Majom. Moje mišljenje o cijeloj toj situaciji za Maju, znate, ja mislim da si ti emotivno i dalje vezan za nju. Onako da ste vi emotivno, ti si njen, ona je još uvek tvoja, ne može to tako preko noći kao naš završili. Mislim da ona ne može sada zamisliti da on ima neku, a on obrnuto isto. Dobro, Maja je sad sa carem, ali itekako je još uvek ima Janjuša u njoj i obrnuto. Također, mislim da mu se svidela Marijana i da tu ima potencijala zaista da onako se rode neke emocije. To će vreme da pokaže. Uglavnom, on je prema meni korektan, tako da moja odluka za večeras je da sačuvam Janjuša, a šaljem Viki da se ona neša. Opa, hvala Stanija. Stanija je poslala Viktoriju. Sad ćemo čuti gospodina Limena.